Ovamo iza je punta i vamo unutra je komiža. Koliko se ja sjećam. Znači, ova vode... Skroz u kvalitu. Ja ću vraćamo ti matrikulu. To bi trebalo vode. Ja ću pogledati strafirati i slikat ću vam. Primiću što sam mislim. Gren ja sam tebog. Ovo je bilo par dan množina i okrenula ga na zapad. Onda je otvoreno bila jajka tramontana. Uglavnom, ovo ti je mrtvo moje od tramontana. Isto koje je ovo, viš hvala, pišoviva. Ovo ti je hvala 3 metra vama. Hvala li su ti to kaj ne važi. Hvala li su učili struke. I to ti je, znači da su se smirili vama, ovo ti je dan posto. I mur, koji su hvala zemlju na zapravi stranu, to je mur, a bila je još korenica od juga, gornji korenac. I zato ti greo, valovi su odovalo, a korenac je zvalo, i onako to je mur, to pa mur nosi polovalo. To je maksimalna ekstra.